Gari je požnapovan i odveden u izgubljeni grad Atlantic City. A stvarno? Pa to je super. Sad znamo gde je. Možda i nije baš strava. Slušaj ovo. Poznat po blistavoj palati kralja Poseidona, izgubljeni grad Atlantic City je jeziva, poročna kloaka moralne izopačenosti. O, sve to pa još izgubljen. Kralj Poseidon se pokazao kao kapriciozan tiranin, poznat po ekstravagantnim pogubljenjima svojih podanika, sečenjem glave u kitnjastim spektaklima. Naš savjet za one koji putuju je... Nemojte! Ovaj kralj Poseidon je izgleda mnogo nezgodan. O da, baš. Pa šta? Ovo je pitanje drugarstva. A drugari ne daju da im drugari postanu nečija pomada. Ne daju to drugari. Pa šta ako je opasno i strašno? Pa šta? Pa šta me sad sprečava da odem tamo? Spasem Garija i suprotstavim se kralju Poseidonu. Ne znam! Ja znam! Šta to? Ja nemam baš hrabrosti. O, moj Gari! Tata Sos, šta je najbolje posle drugarstva? Rešenost, Jok. čvrstina, Ne. odanost, Ne. sredstva, junaštvo, Ne. kuraž, Šta? kerc, O. heroizam, A. galantnost, Ne. žrtva, O, ortak. Pomoćnik. pomoćnik. Drugar. Stvarno, Patriče, išao bi sa mnom. Da. Odmah iza tebe. Jel to miriše na putovanje? Ili mi smrdi iz usta?